Não sabe, não te escalo. Vai. Sai, vai, Hugo. Sai, filho, sai. Vai, Paulo. Sabe que dor na roupa? Está. Lipo. Isso é picado. Que es la chest. Aj, okreni se. Okreni se. Ostavi. Glupane. Šta je? Glupane. Pleš. Šta je? Aj pleš. Pleši, Hugo. Pleš. Šta je bilo? Lupane, ja makni mi se s mobitela. Šta je? Šta je? Ne bi. Už na kavu? Koliko ima ručak? Šta hoćeš? A? Ne dam pušu. Ko se poplaši? A? Ko kuva ručak? Ko je to? Prave do ni para. Ko će do ni para? Ko će doni para? Ko ti je dužan? Je li Hugo? Si zločest? Zločest. Ko je žedan? Je li valja grist? Je li Hugo? Je li valja grist? A? A ko je ovo sve sprnio? Ko? Ko je ovo sve sa stemol? Šta? Dobar dan. Šta će tebi pare? Je li Hugo? Ne trebaju tebi pare. Hoćemo stiti da ste pava. Ne znam. Ko je? Hoćemo ta. Ha? A šta? A šta bi ti? Oj, koj, koj, pe, pe.
Oi, nossa. Gostasse mai un guarnetà? Ah. Oi, un guai spava. Ce mo spava? Spava ce. Oce un guacau. Șut. Uite. Șuti. Ma quanta ne dușate? Co? Prepara. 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 Ui, guai. A? Prepara. Nema para, hu. Prepara, da, ușa. Naloži pare. Paručak.